Dečja pijaca u Zrenjaninu održana je po treći put. Najmlađi sugrađani bili su vredni i zajedno sa svojim vršnjacima i drugarima iz škole i razreda prodavali su stvari koje su izneli na tezgu po pristupačnim cenama. Za svakoga je bilo po nešto. Šta ste sve ovde doneli, ko je sve došao i kako ide prodaja? Pa doneli smo i knjige i nakite i figurice i garderobe. Napredujemo dobro, puno ljudi je došlo iz Zrenjanina i verujem da i nije samo iz Zrenjanina. Pa ima puno lepih stvari i meni se sviđa iskreno. Evo, rećiš mi ti, koliko je vas ovde došlo, kako napreduje prodaja i da li je vama zabavno ovde? Nama je zabavno, prodaja ide super i baš nas je puno. Koliko vas je ovde došlo? Pa sedam. Pa da. Iz našeg razreda je sedmora. Šta ste vi to ovde sve ponudili? Knjige, igračke, figure, stvari. Poneo sam par plišanih igračaka i par automobila. Baš su lepe stvari i iznenadilo me koliko ima puno ljudi. Mislio sam da će biti jako malo. Da li si prvi put ovde na dečjoj pijaci? Da. Da li bi voleo koji put da dođeš možda? Naravno, lepo je. Evo, rećeš mi, šta ćeš uraditi eventualno sa tim parama koje budeš zaradio ovde? Da li si već nešto zamislio ili? Da, kupit ću sebi jednu igračku. Super, se provodim. Ovo mi je tek treći put. Dobro, šta si ovde sve izneo na tvoju tezgu? Šta si ponudio? Celu garderobu i ove igračke i ovo. Super. Kaži mi, je li ti bilo teško da se odvojiš od nekih stvari možda? Mislim da ne. Kaži mi kako ide prodaja danas, da li si ti zadovoljan? Jesam. S obzirom da je... ide prodaja. Kad zaradim kintu, onda idem u Kineze da kupim moje omiljene igračke. U okviru dečje pijace održan je i prigodni program. Predstavnice gimnastičko-plesnog kluba Free Dance imale su svoj nastup. Takođe, animatori su upotpunili program Dečje pijace. Sa njima su se družili i fotografisali učesnici manifestacije i njihovi roditelji, koji su došli da ih podrže, budu im društvo, ali da kupe stvari koje njihova deca žele. Super, super, odlično za deca, eto tako malo čisto da se prošetaju, kupe neke stvarčice i tako, to je to, okej. Kim ste vi došli danas ovdje? Sa suprugom i tu su mi klinci, evo i dođi sine. Kako se oni provode? Super, evo, super, nakupavili se tu tako nekih igračaka i to je to. Eto, popričajmo sa njima ako ajde, sine. Evo, reći nam, šta si ti kupio danas, šta si vidio, šta ti se svidio? Neki Batman auto i trebali recimo da kupimo neku masku, ali neko je kupio. Jel ti lepo ovde? Da. Kaži mi, jel bi volio da se češće organizuju upravo ovakve dečje pijace? Da. Došao sam sa ženom i sa detetom i super je, ono, veselo. Malo deca da nauče kako se kupuje i prodaje. U principu najbitnije je da deca osete i da budu kreativna, da vide šta ljudi žele da kupe, šta žele. Oni da naprave da budu kreativni. A u principu što više to bolje, mislim. Da li su vaši klinci našli nešto za sebe? Pa moje dete sad prodaje trenutno. Trenutno je u funkciji prodavca. Je li uspela da proda? Pa sad ćemo da vidimo. Sad ćemo kupiti. Sad, idem da kupim. Odlična stvar, što više ovakvih aktivnosti. Pa došla sa ćerkicom, organizacija je super, da. Sviđa mi se ovo i lepo druženje i malo se potrošio parice, ali dobro, to je sve u sklopu, manifestacija. Da li ste našli nešto upravo za ćerkicu? Ne, evo vidite, malo nam je dve kese. Je li ovo prvi put možda dolazite na dečju pijacu ili ste već bili? Pa bili smo na onu letnju što se organizovalo u centru, ali ovo nam je bolje, sviđa nam se. Da li ima veća radost nego kad dete proda nešto ovde na manifestaciji? Pa nikad kupi, nikad proda. Mislim da je obostrano zadovoljstvo. U okviru poslednjeg dana Zara Bizneta održana je dečja pijaca. Prvi put smo organizovali prošle godine u okviru Zara Bizneta.
posle smo organizovali u centru grada i nastavljamo zajedno sa Zora Biznetom. Ono što želim da istaknem jeste da je inicijativa krenula od žena preduzetnica, jer smatramo da je ovo jako lep način da deca nauče šta je to preduzetništvo. Ovo je sada prava prilika da deca iznesu stare knjige, garderobu, igračke, sve ono što im ne treba i da to prodaju i da kupe ono što im zatreba i ono što im se svidi. I naravno mi ćemo nastaviti sa organizacijom Dečije pijace, jer smatramo da je to vrlo lepa manifestacija, da je vrlo korisna i naravno nastavljamo i saradnju sa Zora Biznetom. Ono što bih izdvojila jeste da mi danas ovde imamo 60 tezgi, da je i to malo, da smo pokušali da organizujemo sistem prijavljivanja preko škola, ali smo otvorili naravno i ovako za građane bez, ajde kažemo, da su se prijavili bez škola, mogli su, ali ono što mi želimo jeste da pokrenemo saradnju, odnosno da nastavimo saradnju sa školama i da na neki sistematičan način organizamo dečju pijacu, da ljudi znaju napred kada je u kalendaru dečja pijaca i da se pripremaju. Mi organizujemo dečju pijacu i razmišljamo i o onima kojima je pomoć najpotrebnija. Cilj dečije tezge, odnosno zajedničke dečije tezge, jeste da svako ko uđe i prodaje, odnosno svako ko se prijavi kao trgovac, mora da donira jedan proizvod za zajedničku tezgu i prosto to je i na neki način simbolika toga da ako želiš da se baviš preduzetništvom, moraš nešto da daš da bi dobio. Tako da to je ta poruka koju mi šaljemo, ali naravno tu imamo uvek podršku od Crvenog krsta, tu su i danas sa nama i ono što mi prodamo, odnosno ono što je na zajedničkoj tezgi, to ćemo posle donirati njima, njihovim korisnicima. Za sve učesnike je organizovana nagradna igra. Žene preduzetnice obezbedile su vredne nagrade za decu. Puštanjem balona u vazduh i deljenjem nagrada završena je uspešno dečja pijaca i privredna manifestacija za Zara Biznet.